Predsjednik Vučić kaže da je imao dobar i sadržajan razgovor sa Miroslavom Lajčakom, koji ga je upoznao sa najvažnijim temama razgovora koje je vodio u Prištini. Vučić poručuje da je Srbija posvećena dijalogu sa Prištinom i da je spremna za nastavak dijaloga u svakom trenutku, to jest kada na taj dijalog bude pozvana u Brisel. Srbija ističe, podržava aktivnosti, napore i namere Lajčaka da sa politikom kompromisa dođe do rešenja, bez ultimatuma i nametnutih rešenja. Predsjednik navodi i da Srbija u dobroj veri učestvuje u razgovorima i pregovorima s verom da postoji razumevanje i za njene državne i nacionalne interese, a ne samo za nacionalne interese Albanaca. U skladu sa tim, mi smatramo da kompromisni dogovor znači nikome sve, a svakome dovoljno. I uveren sam da ono što je važno, da bez obzira na neretko izjave koje dolaze iz Prištine, a koje nisu ohrabrujuće, da je naša obaveza da budemo odgovorni, ozbiljni i posvećeni, jer neće biti napretka ni u evropskim integracijama, a to jeste strateški politički cilj Republike Srbije, ukoliko ne budemo napravili ozbiljne pomake i ozbiljan napredak u dijalogu sa Prištinom. Ono što je takođe važno, Srbija ne postavlja nikakve rokove za dolazak do nekakvog kompromisnog dogovora, zato što je mnogo važnije da napravite nekakav dogovor i da tim dogovorom jednako zadovoljni i nezadovoljni budu obe strane, nego da se ishitrenim rešenjima dođe do katastrofe. I poslednje, naš zaključak je, o čemu sam informisao i gospodina Lajčaka, jeste da će Srbija insistirati na potpunom provođenju potpisanih i prihvaćenih sporazuma u Briselu, što znači i formiranje zajednice srpskih opština i sve ono što nije ispunjeno, a što je trebalo i moralo da bude ispunjeno još od 2013. godine. U skladu sa tim želim da istaknem da je Srbija sve svoje, ne gotovo, već sve svoje obaveze u potpunosti ispunila i ja sam to izneo bezbroj puta predstavnicima prištinske strane i svim ljudima u Briselu. Rekao sam puno puta ranije i ne mogu dovoljno da naglasim da je dijalog ključan za obe strane kako bi napredovala na svom evropskom putu. A status quo nije održiv ni za jednu stranu. Srbija je već značajno napredovala na putu evropskih integracija i dijalog je ključ za dalji napredak prema članstvu u Evropskoj uniji. Srbija je spremna na dijalog i kompromis, a ako oni u Prištini nisu spremni na to i misle da će im neka batina stvoriti državu, a da će Srbi na to pristati, prave račun bez krčmara, poručuje predsjednik Vučić. Slušao sam i čuo sam sve njihove izjave. Ne mogu da se nasmejem jer je suviše ozbiljna tema, malo se osmehnete i produžete dalje. Ako neko misli da je moguće da postoji neko ko će da uzme čekić i udari Srbiju u glavu, i kaže, vi sad morate da priznate nezavisno Kosovo, to se neće dogoditi. I sa druge strane, kao što vidite, to govorim na svakom mestu. Sa druge strane, očigledno da postoje velika očekivanja u Prištini i od nove američke administracije i oni misle da je moguće na takav način da se izvrši pritisak na našu zemlju i da će se sve dogoditi tako što Albanci neće da naprave ni jedan kompromis, a u stvari Srbi će sve da im daju što oni žele, zato što će Srbi da moraju po takvim i tolikim pritiskom. To se neće dogoditi. Mi ćemo nastaviti da razgovaramo i spremni smo na kompromise. Niti biramo njihovo rukovodstvo, niti politiku. Važno je da rešavamo naše odnose, da oni budu dobri, da svi živimo dobro i jedni sa drugima i jedni pored drugih. Ako oni neće, šta mi tu možemo, konstatovao je Vučić.